tebi dopada? Meni je ovo njen najbolji projekat do sad. Mislim da je ovo najviše ona i baš mi se sviđa izvedba pesama i sve mi je tako savršeno, bukvalno obožavam da slušam album. Nekako je pokazala sada više emotivnije svoju stranu. Da, i mislim da je to baš dobro zato što treba ljudima da vide i da osete emotivnu stranu svih ljudi i mislim da svako treba da pokaže svoj istinski deo sebe, tako da mi je baš drago što je ona to pokazala i što se pokazala najbolje svatom do sada. Moram da te pitam i da li imaš favorita? Svim silama i Berliner. Zbog čega? Zato što mi je nekako, Svim silama mi je najiskrenija pesma i najčistija nekako, a Berliner mi je totalno suprotnost, baš mi pokazuje neku mračniju stranu, ali u isto vreme neku čistu stranu, tako da mi je baš dobro. Imali smo prilike da vidimo i tu njenu autorsku stranu na ovom albumu, pa eto, tebi je to isto nekako bliže, kako se tebi dopada? Meni je super, meni je sve što Niki radi super, tako da mi je odlično sve. A kakva ti je ona u studiju? Najbolja, ikada. Bukvalno je toliko chill, toliko je nekako opuštena, zna šta radi i to mi se mnogo sviđa. Kad je neko opušten i kad nekako mu ništa drugo nije bitno, sem da bude onako kako jeste, a to je dobro. I moram da iskoristim priliku i da pitam da li ti pripremaš nešto novo kada je muzika u pitanju? Da, pripremam album, tako da jedva čekam da čujete, jedva čekam da ga izbacim i da sve to upakujem lepo za sve, ali sam jako mi je drago što uskoro privodim to kraju. Ili imaš možda od prilike kada će to biti, da li će biti nekih dueta, nešto? Biće i dueta, a do kraja godine, I hope, ali možda tipa jesen. Možda će se Nikolija naći na albumu? Možda. Nećeš da možeš? Možda. Možda da, možda ne.